Radoznalost, avantura, zabava, želj za novim iskustvima i novim poznanstvima, razlozi koji vuku mlade ljude na putovanja su mnogobrojni i raznovrsni, a uspomene koje se sa njih donose traju zauvek. Međutim, Igor iz Jagodine i njegova vršnjakinja iz Beograda doživjeli su na putovanjima iskustvo koje će ih zaista pratiti do kraja života, ali u najgorim košmarima. Ja sam Maša Lekić, vi gledate Iza rešetaka. Ja sam student bio na pravnom fakultetu u Kragujevcu i onda sam hteo da vidim nešto novo kao svi mladi i onda sam se prijavio za taj program Work and Travel. Ponosio mi harmoniku sa sobom jer sam mislio da svi traže second job. Ja sam mislio da je bolje da sviram harmoniku i vežbam, i unapređem sebe, i ako zaradim nešto, zaradim. Nije bi bilo toliko motiv novac. Sve je bilo ogromno. Autoputevi, znakovi, sam aerodrom, automobili, sve je bilo veće nego kao kod nas. Ja sam sam otišao iz Ameriku, ali su me iz agencije spojili sa još četvoro Srba. Dvoje su bili iz Pančeva, Mladenovca i iz Beograda, dečko. Zaposlio sam se u restoranu Tortugas kao pomoćni konobar. Restoran je bio na Boardwalku i to je bio ujedno i hotel. Igor odlučuje da, pored posla u hotelu, krene da svira i harmoniku, kao što je planirao kada je krenuo iz Srbije. Svirao sam, Amerikanci su mi ostavljali po dolar, pet dolara i onda sam vidio da to je stvarno dobra zarada. Na kraju sam više zarađivao na harmonici kad sam svirao, nego na poslu. Igor ubrzo počinje intenzivno da se druži sa kolegama. Tamo Amerikanci, oni nemaju toliko socijalno razvijen život, pa onda gde rade, uglavnom se sa tim ljudima druže. Mi smo krenuli da izlazimo i bila je ta serverka i bila je Daniel, menadžerka. I svi smo se krenuli da se družimo. Mi odlazimo na basket. I onda sam ja s tom Daniel menadžerkom krenuo da se viđam bez njih. Ona me jednom pozvala, pokupila me autom, otišli smo na piće bez njih. Relativno brzo mi smo se smuvali. Ali smo se ujedno i viđali sa grupom. I oni su videli da smo mi zajedno. Mladalačka veza nije potrajala, ali ni raskid nije bio bolan. Mi smo raskinuli jednostavno, videli smo da ne ide. Ostali smo prijatelji, super odnos je na poslu, ali smo raskinuli. I dok Igor nastavlja da paralelno svira na šetalištu i radi u restoranu, provodeći u druženju i traganju za novom ljubavlju leto kako do tada nije doživeo, jedna devojka iz Beograda sprema se na putovanje u grad o kom je oduvek sanjala.
Želela sam da posetim Tursku zbog šopinga, zbog nekih njihovih znamenitosti. Želela sam da krstarimo Bosforom. I jedan dan zove me drugarica i predlože mi da za rođendan odemo u Tursku. Pritom smo pozvali još neke drugarice da nam se pridruže. Kontaktirali smo prijatelja koji dugo već živi u Turskoj. Išli smo autobusom. Kad smo stigli, bila sam presrećna, sve je bilo lepo, savršeno. Našli smo se sa tim prijateljem koji nam je zapravo i obezbedio smeštaj tamo. Odveo nas je u stan u kom smo bili, jele smo i polako smo krenuli u šoping. Istanbul je bio najljepše mjesto koje sam ikad vidjela i definitivno sam bila najsrećnija. Puno ljudi, ulice su konstantno pune, gužva. Pa izlazile smo po klubovima tamo. Provod je dosta drugačiji nego kod nas. Uglavnom su svuda muškarci, svuda strana muzika. Nije neprijatan osjećaj kad znate da ste malte ne jedina žena u klubu. U isto vreme u Americi Igor takođe odlučuje da daleko od kuće za svoje novo društvo organizuje rođendansku žurku za pamćenje. Sve koje sam znao sam pozvao na rođendan. Bilo je 80 ljudi možda. U tom trenutku ta serverka krenula da igra sa mnom prisno. Ja sam igrao samo, ali ostalo je na tome. Žurka je dalje trajala. Prazni se apartman, ostale par ljudi. Ja sam rešio da odem u sobu da spavam. Ja odlazim do sobe, pored krevet je bio Jasmin i Jovana, to je par iz Bosne, oni su spavali tu. I bila je ta serverka u mom krevetu. Meni dolazi Rumun iz susjedne sobe i kaže, tražite policije, Igore. Policajac odmah bio napadan malo. Da li znaš zašto smo ovde? Ja sam rekao, verovatno zbog buke u stanu, ali mi smo stavili obaveštenje. On je samo klimno glavom, ne. Ti si optužen za silovanje. Ja sam u tom trenutku samo se zbunio, bio sam u šoku. Oni su došli sa 4-5 automobila policijskim, okružili su apartman. Stavili su me u policijski auto i ja sam krenuo. Od tog trenutka niko više ne priča sa mnom.
Ci mai vine una? Onda su mi oduzeli sve stvari, dali mi odelo, uniformu zatvorsku, slikali me. Prvo sam bio u toj samici gde je bilo sve od kamena. Bilo je previše hladno, a ja nisam imao ništa, samo tu narančastu uniformu. Onda sam krenuo da radim malo tako i da se zagrem, jer nisam znao koliko ću da ostanem tu. Otvaraju se vrata, policajac kaže pođi sa nama. Tu smo stavili u ćeli gde su bili više zatvorenika koji su čekali za kauciju. Oni su mi rekli da imate pravo na jedan telefonski poziv, ali ja sam rekao, ja ne znam ni jedan broj, ne mogu da... Molim vas, dajte mi telefon da uzmem iz imenika broj telefona da bih mogao nekog da pozovem. Nisu oni sa mnom ništa pričali. Razmislio sam, ja sam strani državljanin, znam da je ambasada pomaže svim našim stranim državljanima. I ja sam počeo da se deram, ja sam strani državljan, vi morate da obavestite ambasadu. I onda je došao straža i rekao, pustit ćemo faks ambasadi. Možda je prošlo sat vremena, javio se konzul. Rekao mi, mi ćemo urediti sve što je našoj mogućnosti da pomognemo, daćemo vam spisak advokata koji su u vašoj okolini i morate imati iste uslove kao svi zatvorenici. Da li želite da vam obostavimo roditelje? Ja sam rekao, ne za sada, stvarno. Nisam hteo da ih uznemirim. Rekao mi je preko telefona, ovo je veoma teška optužba. Teško je oboriva na sudu. Mnogo je teško da se dokaže neko da je nevin u tom slučaju. Pogotovo u američkom zakonodavstvu. Tad mi je bilo jasno koliko je sad tih. Ali šta se zapravo dogodilo prethodnu noć na žurci koju je Igor organizovao? Ja odlazim do sobe. Pored krevet je bio Jasmin Jovana, to je par iz Bosne. Oni su spavali tu. I bila je ta serverka u mom krevetu. Legao sam pored nje. Ona je krenula tu da me ljubi, sve se dešavalo toliko brzo. I u tom trenutku mi čujemo, prilazi neko vratima, ona je tu ustala. Moja menadžerka je otvorila vrata, ta moja bivša devojka. I ona se nije meni obratila, nego samo toj serverki. Šta radiš to? Otkud ti tu? Mislim, ona je bila izgubljena. Ništa, stvarno ništa. I izašla iz apartmana. Što bi ba jebote? Brate, nemam pojma. Pa jebem ti, budale jebote. Oni su izašli, meni se motalo po glavi. Već za posao, da li će da mi maltretira, možda mi da teže poslove da radim na poslu. Odmah sam znao da sam pogrešio. Da, što sam uopšte legao, trebao sam da kažem, neću tu da spavam, mogao sam u dnevnoj sobi, to je to. One su se posle 15 minuta vratile. Sa pričom ona je kaže, ja znaš ti šta si upravo uradio? I udari mi šamar. Ja kažem, šta sam uradio? Nisam shvatao šta hoće da kaže. Tu krenulo da se dere previše na mene. Bio sam samo ćuto, bio sam malo izgubljen, iskreno. I rekla ponovo, ti si mene silovao, ti si... Ja nisam htela to da uradim, ti si bio grub, ne znam ja šta je rekla. I tu je Jasmin ustao, dečko iz Bosne, i izbacio je iz sobe. Kaže, mi smo tu bili krevet poredno, to se nije desilo, izađe napolje. I ništa, ja sam se vratio u krevet, prošlo je, bilo je oko 4 sata ujutru.
Meni dolazi Rumun iz susjedne sobe i kaže, tražite policije, Igore. Ti si optužen za silovanje. Nije bilo kreveta dostupnih. Ja sam bio baš u uglu, sam stavio tu prostorku, onako izgubljen sav. I pitali su me tu zašto sam završio. Ja sam rekao zbog optužbe silovanja. U tom trenutku nisam znao šta sam izjavio, da sam ja rekao ja sam tu zbog silovanja. Ti zatvorenici se tretiraju kao najgore smeće, šljam. Ja nisam u tom trenutku znao šta sam izjavio, da sam ja bukvalno nacrtao metu sebi na čelu. To je propisana kazna od 5 godina do doživotno. I teško je oboriva. I dok Igor provodi teške trenutke u američkom zatvoru, u Istanbulu devojke iz Beograda pripremaju se za rođendansku proslavu. Taj dan smo ustale ujutru, spremile se i otišle na Bosfor. Bilo nam je dogovor da krstarimo celog dana. Planirali smo šta ćemo za rođendan da radimo. I dogovorili smo se da izađemo u klub koji je bio u sklopu te zgrade gde smo mi bile smeštene. Otišle smo do poslastičarnice, kupile torte, kolače, balone. Ništa, to smo postavili i popule se gore u apartman da se, mislim, da se spremimo. Išle smo u klub. Nakon nekih sat vremena ušlo je nekih 10 policajaca. Tražili su pasoše. Mi smo dali pasoše i oni su nam rekli da krenemo sa njima. Gde je povedena i devojka koja je radila u šanku. I tu kreće agonija svih devojaka. Sve vreme su nas vozili kao kriminalce sa sirenom, sa rotacijom. U jednom momentu nas je vozio policajac tako da smo mogli da poginemo i razmišljala sam se da uzmem telefon i da snimam, jer sam tad još uvek imala telefon. Jedno sam razmišljala, ne daj Bože da vidi da snimam, neće biti dobro. Stigli smo u stanicu. Tu su bile još neke žene koje su bile i oskudno obučene. Onda su nas policajci koji su nas priveli terali da poziramo da nas slikaju u svojim mobilnim telefonima. Morali smo da se smejemo, da zezali su se na kontu nas. Umeđu vremenu došao je taj naš prijatelj, došao je vlasnik tog kluba gde su nas uhapsili. Rekli su nam da nas vode u zatvorsku bolnicu. I tu je rečeno da ćemo imati neki pregled. Tu su devojke počele da paniče.
mislim, nikom mi je bilo sve jedno. Krenuli smo ka toj bolnici. Kad su nam izvadili krv, bili smo još nekih pola sata u toj bolnici. Kad su stigli rezultati, krenuli smo dalje. Nakon toga su nas odveli u stanicu, tamo su nas slikali i uzimali nam otiske. Sačekao nas je opet taj prijatelj naš, dva advokata. Ja sam tad bila sigurna, to je to, puštaju nas sad kući. Došao je policajac i kao da krenemo za njim i ja prva. I ja sva srećna, neko to je to, idemo da potpišemo sad nešto i puštaju nas. Međutim, silazimo u podrum i on otvara vrata i on kao da uđemo. I tad vidim 40 različitih žena, buba švabe su bukvalno šetale, mokraće je bilo po podu. Tad zapravo shvatam šta se dešava i krećem unazad nogom i on počinje bezobrazno kao da uđemo. Tad sam zapravo shvatila da je to, da smo uhapšene. Za to vreme u američkom zatvoru Igor Pajić na neobičan način ostvaruje kontakt sa opasnim robijašem. Tu smo se svi šetali. U tom trenutku ja sam primetio da jedan crnac imao je istetovirano na leđima pesma o majci na ćirilici. Ja kad sam to ugledao, morao sam da ga pitam, prate, šta se dešava, imaš istetovirano, kaže, ti znaš ovo da pročitaš? Ja kažem, kako ne znam, to je ćirilica, moje pismo. On kaže, kao ne mogu da verujem, meni je majka iz Bosne, ne bih nikad rekao da ću da upoznam nekog iz Srbije ili iz tog dela Evrope. Jedino što znam jeste jedna pesma i onda on krene meni kao na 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 na, ja krenem da mu pevam to, sama ko list na vetru. I on ne može da veruje, tu je mene on baš zgotivio. Dok ste u zatvoru, imate jednu karticu za plaćanje i neko mora ko je van, da vam uplati novac da biste vi mogli da zovete, da naručete i hranu i piće i sve. Ali ja nisam imao to. On je meni dao karticu da ja pozovem. Tad sam pozvao Jasmina prvo, pa sam pozvao i Daniel, menadžerku, da pitam šta se dešava. Ona je rekla, pa ti, ako si to uradio, to treba da odgovaraš za to. Taj crnac zamolio me za uslugu, da kažem kako se na našem jeziku kaže. Majko, volim te da on njoj to kaže preko telefona. On je nju pozvao. Majko. Kaže, majko, i onda, majko, volim te. I on ponovi, volim te. Volim te. U tom trenutku on je krenuo da plače. Čuo sam preko telefona da je ona plakala, a ni ja nisam bio. Čak u tom trenutku sam mislio, više mi je bilo žao njega nego samog sebe. Mnogo emotivno bilo. Opet sam dobio poziv iz ambasade, ja sam otišao, konzul me je pitao da li imam isti tretman kao i svi ostali zatvornici. Ja sam rekao, jeste sve isto, osim toga što svi imaju krevet, a ja spavam na podu. Odmah posle možda 4-5 sati, oni su premestili jednog zatvorenika, meni su dali krevet. Ali je problem bio što su me zatvorili sa tim ogromnim crncem, ćelavim, sa nekim zverskim pogledom. Vidi se u pogledu čovjeku da nije normalno racionalan čovjek, kao zver da gledate. Spao sam sa četkicom, spavam možda 15 minuta i budim se, gledam gde je on. On je budan.
ja pogledam šta radi. On je u stvari prao veš svoj. Ali sam imao osjećaj kao da sam plen i da me priprema za nešto. Preko dana svi se šetaju, vežbaju. Ja sam čuo u tom trenutku o toj određenoj ćeli rap, crnački rap. U tom trenutku video me crnac i pitao da li ti se sviđa, sam rekao da. On kaže da li ti znaš da repaš, rekao da znam samo na srpskom. Jednu pesmu sam znao od malih nogu, smo to sa braćom smo pevali. Pandurina statu je non stop, to je hip-hop. Ja sam tu krenuo njima da repujem. Oni su oduševili ono crnički, a kao da su me slavili. Imate zatvor i podzemni hodnik do suda. Oni nas vežu lisicama i na nogama, oni kao lanci. Samo jedan deo je bio gde je kao mali prozor gde može da se vidi svetlo dana. Mi smo tu uvek gledali da stanemo, da se zadržimo, svi smo gledali da bar vidimo malo koliko možemo. U tom trenutku vidite da vam ništa drugo ne treba, osim slobode. Ja sam prvi put izašao ispred sudije, nikog nisam imao ni advokata, oni su rekli možemo da vam obezbedimo prevodioca. Taj prevodioc je preko telefona, bukvalno su pozvali prevodioca, neku našu ženu, i ona je preko telefona prevodila to i ona je meni rekla ponovo nisam spremna da vam dam kauciju. Ja sam rekao da, ali i da li vi shvatate da sam ja ovde sa ljudima koji su počinili ozbiljne optužbe? Ona je u tom trenutku meni rekla da, ali tvoje optužbe je možda i najveće od svih. Tog sedmog dana, isto kao svakog dana, mi smo bili u tom hodniku. Ja nisam imao ni veš, ni čarape, samo ta uniforma. Tu je bio jedan belac koji je meni prišao i dao mi čarape. To se ceni kao da vam je neko dao 1000 eura ovako na ulici. Ljudi u Americi koji su moji prijatelji su imali tu Viber grupu, druga ekipica koji su bili Amerikanci sa posla koji su radili, treća ekipica iz Srbije koji su sve što treba skupili novac ako treba za advokata. Ja sam par puta se umeđu vremenu i čuo sa Jasminom, video da oni traže advokata. Tog dana je mene pozvala i menadžerka. Ona je meni rekla, svi su uz tebe sa posla, nisam mogla da verujem da će svi stati uz tebe. Ceo grad se uzbunio, svi studenti J1 koji su na programu su čuli šta se desilo. To je ceo grad znao šta se desilo da sam ja kao student završio u zatvoru. Ona mi je to ispričala tog dana, ja sam malo, mi je bilo možda i lakše. Sve je krenulo kao mašinerija da radi. Legli smo da spavamo. U tom trenutku ja čujem otvaraju se vrata, mislio sam da je kod nekog drugog, oni otvaraju našu ćeliju. Šta je bilo? Šta je bilo sad? Šta je bilo? Istovremeno, drama traje i u turskom zatvoru u kojem je zatočena grupa Beograđanki. Policajci su ulazili i birali devojku. Izvodili je napolje. Probudio se strah u nama, naravno.
Bile smo uplašene, stvarno ne daj Bože niko. Sutradan prozvao je mene i najbolju drugaricu da izađemo na razgovor. Advokat nam kaže kao, rekli su kao pustit će vas sigurno, vode vas sad u zatvor i tamo ja mogu da budem sa vama. Ja sam nekako videla po faci policajca da nas neće pustiti sigurno. Tada je došla Marica po nas i tad nam je rekao prijatelj da mu damo sve naše stvari, telefone, sve što smo imali kod sebe jer će nam na ulazu uzeti sve. Popeli su nas gore. To je kao veliki hodnik i sa strane su sobe. I kad se setim te cike, vriske tih žena, znači, bukvalno prostorija, ti iz tišine ulaziš u pakao. Kad smo ušli unutra, tad smo se presvukle. Smrdelo je jako. Svuda su šetale bube. 14 žena je bila sa nama u sobi, bile nekih Ruskinja, bile su i neke babe. Bile su i zabrađene žene. Bile smo jako gladne. Prvi put u životu mi se desilo da mi se vrti u glavi od gladi. I onda je došla neka žena, podelila nam je nešto što su skupile. Dale su nam buđave kifle. Sjećam se da sam pojela pola i da sam pola ostavila za sutradan. Ja nisam znala da li ćemo imati nešto da jedemo. Do WC-a je jako teško otići, baš jako teško, sam nikad, mislim niko od nas nije išao sam nigde. Konstantno imate žene koje hoće da vam napakoste i gledaju vas mrko. Ujutru je došao advokat. Ušli smo dole da razgovaramo sa njim. Tu je svaka devojka histerisala, gađale smo ga papirima, čime god smo stigle. On je nam objasnio da je tu noć bila racija i da sve devojke koje su bile obučene, ne po njihovom zakonu, sve devojke su privedene. Dok smo bile u sobi, u jednom trenutku je neka žena došla i prozvala je Sirbistan. Mi smo izašle i ona je nama objasnila da će nas pustiti samo u slučaju da mi hoćemo da priznamo da smo se bavile prostitucijom i deportovaće nas. U slučaju da nećemo da priznamo, ostajemo u zatvoru i čekamo suđenje, na suđenju će nas osuditi i to je to. Mi smo bili, mislim, ono, u fazonu, prihvatit će svaka da nas optuže za bilo šta, nikad u životu neće više otići u Tursku, samo da se vratim kući. Nakon toga nas zovu na ručak. I policajac jedan kaže Sirbistan. Sirbistan! Mi podignemo ruke. I on kao idete kući, puštene ste. Odveli su nas nakon toga u kancelariju i tad su nam saopštili da nas žandarmerija vodi na aerodrom i da moramo da potpišemo priznanje da smo se bavile prostitucijom. Sleteli smo, sačekali da svi izađu iz aviona, čeka nas naravno opet inspektor. Oni nas opet vode na ispitivanje, gde smo bili, šta smo radili, kod koga smo bili, kako smo otišli. Ja ih zamolim, ako nije problem, da mi daju telefon, da pozovem roditelje. Otac mi se javlja i kaže mi da me čeka s majkom ispred. To je bila najveća sreća za mene. Kad mi je rekla slobodni ste, samo sam istrčala i trčala sam bukvalno koliko su me noge nosile samo da vidim roditelja. U tom trenutku
Ja čujem, otvoraju se vrata. Mislio sam da je kod nekog drugog. Oni otvaraju našu ćeliju. Mene policajci hvataju i krenu da me, kao da me vuku, jer ja sam bio izgubljen, ne znam šta se dešava, gledam gde me, ja sam samo pričao gde me vodite, molim vas, recite mi, ja neću da idem, okej mi ovde. I on je u mene u tom trenutku rekao, s ovim pismom koji smo dobili ne možeš ni sat vremena više da ostaneš u ovoj ćeliji. Ja sam rekao, ja ne znam koje pismo, nikakvo pismo nisam napisao, ne znam šta se dešava. I ja se u tom trenutku setim da mu kažem, ja ne znam da pišem na engleskom. I on je stao u tom trenutku i pogleda me i kaže, onda je verovatno neko drugi napisao pismo umesto tebe jer je hteo tvoj krevet. Ni slutio nisam zašto je to stvarno pismo napisano, ko je napisao i šta se to stvarno izdešavalo. Oni mene prebacuju u tu drugu ćeliju, gde su većinom belci. I oni su mene odmah pitali zašto si ti ovde. Ja sam rekao zbog tuče u baru. Rekao sam, potukao sam se, razbio sam flašom u glavu čovjek. Oni su rekli, okej, nećeš ti drugo da se zadržiš ovde, daći ti brzo kauciju, izaćeš. Tu nisam više osjećao kao da sam plen, nisam više osjećao te poglede skrivene. Mnogo mi je bilo lakše, iskreno. Dok sam pričao sa advokatom, on mi je rekao da treba da prikupimo što više dokumentacije. Moguće da sam ja pre toga bio ugledan građanin, da nikad nisam imao bilo kakav prekršaj ili neko krivično delo iza sebe. Kada mi je on to rekao, i onda sam ja rekao da to obaveste moje roditelje. On mi je rekao, vaš sin je sve u redu, samo da se obaveste, on se nalazi u zatvoru. Ima tešku optužbu za silovanje. Oni su bili u šoku. Tu sam upoznao, zvali smo ga Kasper. On je toliko dobro krao da vi ne možete da verujete da je to više magija nego krađa. I taj meni Kasper prilazi i kaže mi, daj mi šampon. Ja mu kažem, ne dam ti. On mi kaže, da li znaš, ja ću svakako da uzmem. Ja sam rekao, možeš da probaš. Mi smo imali šakovsku tablu i onda je taj crnac došao, kao on je najbolji, sa mnom da igra. Ja ga pobedim jednu, drugu, on kreće da besni. Ja isto tražim balans, ja vidim sad, ne smijem ni mnogo da ga isprovociram, opravo moram da nađem balans, ja izgubim jednu partiju. Ja sam cijelo vreme igrao šah sa tim crncem i gledam cijelo vreme u tu vreticu, jer znam da će da pokuša da ukrade. I ja sam gledao, nije prišao uz krevet. Ja sam uveče krenuo na tuširanje, šampon nema. On je isto završio zatvor, znači koliko god da si dobar, na kraju ću završiti to, ako to radiš. Tamo sam upoznao Italijana koji je sa akcentom, on je rođen u Americi, a ima italijanski akcent. On je meni to rekao, dakle si, kažem iz Srbije. On mi je rekao, ja ne mogu da verujem. Sad ću da ti ispričam i pokazivo me dokumente zašto je završio zatvor. On je meni objasnio, oni su čekali Luke Virginia Beach, kontejner, imali su doušnika koji mi je javljao da je vrednost kontejnera preko milion dolara, taj kontejner se stavi na kamion, krene, oni ga presretnu, ukradu robu, prodaju i sve je teklo okej, dok on nije slučajno nekim ukrao kamion puno oružja. I on meni sad tako priča i kaže, to oružje, nećeš verovati, napravljeno u zastavi, zastava Kragujevac. On je sve znao zato što je po slučaju imao sve dokumente, on je onda znao da je Kragujevac i Srbija. I kaže, njemu je trebao neko iz Srbije, iz fabrike, da posvedoči da se ne pravi automatsko oružje, nego samo poluautomatsko, da bi on dobio manju kaznu. Tražio je nekog Srbije, nikad nije mogao da nađe, a ja sam se pojavio tu slučajno. Meni je bilo toliko teško i psihički da ja kad pozovem, kad se samo čujem sa Jasminom ili sa Mijedrogom ili sa Sašom, meni to da toliku snagu da ja mogu da izdržim opet još jedan dan. Desilo se to da
je ova serverka priznala da ništa se nije desilo, poslala je čak i poruke mojoj bivšoj devojci kako, u kojima glasi kako ona priznaje da se uplašila, da nije htela nikada me optuži za to, nego za neke druge stvari, za uznemiravanje. Ovo je sve otišlo predaleko. Ne mogu da shvatim koliko to veliki strah može da bude od gubljenja posla ili ne znam šta već, da vi nečiji život okončite, znači ako nekog stavite u zatvor doživotno, to je, on je završio sa normalnim životom. 15. dana je moj advokat preusmerio slučaj, žalio se i onda smo otišli na viši sud. Iz svih ćelija pomešaju zatvornike koji imaju tog dana suđenje. I mi smo bili svi to u jednoj ćeliji. Ja vidim jednog crnca iz one prošle ćelije. Mi su tu sad svi sedimo i on je stražaru rekao, mi smo njega spremali, on nisam čuo murder ili rape, kao da li mi da me siluju ili da me ubiju, izbjegao nam u zadnji čas. Ja kada sam to čuo, ja sam tek video zašto su me izbavili, ko je napisao pismo, vjerojatno je napisao ovaj Busanac, jer sam s njim baš bio super. On je čuo vjerojatno šta se dešava, ali meni nije rekao, vjerojatno se plašio iza sebe. Kada idete na suđenje, opet idemo kroz taj hodnik. I to je sad neki viši sud koji ima ogromne, baš dosta klupa gde mogu dosta posetioca da stanu. Imate onu, kao za govornicom gde optuženik sedi. To je bilo toliko ljudi da ja sam posle saznao da je sudija pitala mog advokata zbog koga su došli svi ovi ljudi. On je rekao zbog optuženog za silovanje. Meni je advokat rekao da je to i psihološki uticalo da na tu sudiju. Nekada sam vidio onoliko ljudi, sve poznata lica, ja nisam mogu da verujem. Mnogo mi je to značilo kao neka moralna podrška. Ne? Moj advokat je izlagao sve te papire, da sam ja nikad nisam imao prekršaj i krivično delo. Ja sad sedim i čekam presudu, sudija dolazi. I meni je rekla, određuje se kaucija od 10.000 dolara. Ja sam sad bio srećan što su mi odredili kauciju, to je bio aplauz u sudu. Advokat je rekao super, odlično smo prošli. Oni su meni vratili lične stvari. Izlazim, ona vrata metalna se otvaraju, ja izlazim, vidim svetlo zana, nisam mogao da priviknem oči stvarno. Tu su bili Jovana, Jasmin, zagrlili smo se, krenuli da pričamo i oni su rekli neko hoće da te čuje. I moja sestra bila na telefonu i ja kad sam se javio nisam mogao da pričam. Znači, bukvalno nisam mogao da ništa kažem. I ona meni samo kaže preko telefona, samo da si ti živ i zdrav, ne moram, čućemo se kasnije. Onda smo otišli na burger, jeli tu i onda sam ja kad sam tek stigao u apartman, oni su meni rekli, krenuli smo da pričamo o slučaju, jer do tad nismo smeli da pričamo, oni mi rekli ti si već slobodan čovjek zato što ona je poslala poruke i tvoje bivše devojci menadžerke, screenshotovala menadžerka, poslala i nama i mom advokatu. I onda sam ja tu osetio ogromno olakšanje. Savjetujem tim studentima koji sad idu na working travel, to je dalje, taj program traje, jer oni ne znaju šta da očekuju, koliko su tamo ljudi različiti, da budu mnogo oprezni. Isto bih hteo da se zahvalim svim mojim prijateljima, bez kojih verovatno ne bih ni bio ovde, bez advokata kojih su oni našli.